Profesore Rakoviću, kao transpersonalni fenomen naveli ste i proročanstva. Kako tumačite uopšte taj fenomen? Evo da navedemo, kod nas je najpopularnije Tarabić i kremansko proročanstvo, a inače svetski je Nostradamus. Da li ste izučavali i to možda? Pa, čitao sam na tu temu. Prekognicija u stvari je jedan transpersonalni fenomen koji je povezan sa takvom jednom transpersonalnom komunikacijom, sa mentalno adresiranom na neki budući događaj. Znači ono što nas može nesvesno ili svesno zainteresovati, pa onda pokušavamo to staviti pod kontrolu mentalnim adresiranjem uz pitanje šta će biti, recimo, vezano za neku situaciju. I praktično se uspostavlja kontakt sa onim delom kolektivne svesti koji nosi informacije o tome. Interesantno je, i to je vezano za prelazno stanje svesti, de facto sa odvajanjem svesti od tela. Gledao sam film o Nostradamusu, mislim, koji je onako dosta lepo pokazao situaciju kada Nostradamus u stvari ulazi u taj trans. On je uzimao neku drogu, onda je sedao za sto, droga je bacala u trans, on je imao pero koje mi je zapisivo u stvari vizije, tako da je stalno u stvari dobijajući vizije i zapisujući, on se u stvari i ponovo se vraćajući u trans pod utjecajem droge, on je u stvari bio stalno na prelazu između budnog i sna. Znači on se klacka u stvari na tom prelaznom stanju svesti. I to je u stvari objašnjenje kako je on kontrolisao de facto to stanje i kako je mogao da ima toliku količinu vizija. Inače bi čovjek, recimo, kad uđe u trans, pa onda posle toga zaspi, eventualno mogu da dobije jednu koju bi kasnije pojačao pri buđenju. Ali on je u stvari to očigledno kroz takav jedan mehanizam uspio da stavi pod kontrolu, pa je prosto dobio veći broj vizije i tako zapisivao. Dakle, očigledno je da na nivou kolektivne svesti postoje neke preferencije. Postoje neke preferencije koje jednostavno mogu da se anticipiraju u takvim prelaznim ili izmenjenim stanjima svesti. Ja bih rekao kvanto-holografskim čak. Jedan dobar primer ima u nehrišćanskoj tradiciji, mislim, o tome. Recimo, Svami Rama je pisao u svojoj knjizi Život sa himalajskim učiteljima. I ispričao je jedan događaj koji se proteže ovako malo duže u vremenu, ali povezan. Kad ima nekoliko godina, pošto ga učitelj uzeo od njegovih roditelja da podučava, vidjevši u njemu, u stvari, budućeg velikog gurua. Posle nekih 5-6 godina, kad je Svami Rama imao nekih 8-9 godina, pozvao je svojih nekoliko prijatelja, velikih jogina, da mu proriču sudbinu. I njih, trojica, četvorica, su mu prorekli da će u 28-9. Godini na određeni dan poginuti. Posle toga je Svami Rama ovako zapao u neko stanje depresije i učitelj ga je pitao, mislim, jel ti to si u takvom neraspoloženju zbog toga što su ti rekli da ćeš umreti? Pa kaže, pa jest. Zašto bih onda sad se trudio, meditirao i tako dalje? Pa kaže, znaš šta, ne postoji ništa što je fiksna sudbina. Ja ću se moliti za tebe i daću ti deo svojih godina, molit ću se ti da ti Bog da deo mojih godina i ti ćeš nastaviti da živiš i posle toga. I to ga je primirilo. Kasnije, kada se taj dan približio, on je potpuno zaboravio na sve to. Išao je Himalajima stazom jednom prema nekom manastiru i pokliznuo se i počeo da pada. I padajući, u stvari, zakači se za granu koja je rasla bočno iz litice i tu se zadrži. Međutim, nekoliko sati ga niko nije našao. On je za to vreme počeo da premota film unazad i shvatio se da je to taj dan koji mu je bio prorečen, da će poginuti. I mislio učitelj ga samo zavaravao. Međutim, posle nekoliko sati naišla jedna grupa koja je išla prema tom manastiru, spazila ga je dole na toj grani i izvukla. U toj grupi je bio i njegov učitelj. I rekao mu je, znaš šta, ti si morao da prođeš ovaj trenutak. Ali ja sam, moleći se za tebe, u stvari praktično
deo svojih godina dao tebi, odnosno praktično je bio produžen život molitvom, obratite pažnju, molitvom za drugoga. Znači, učitelj je moleći se, u stvari, za Svami Ramu, reprogramirao, u stvari, deo kolektivne svesti koji je bio povezan, u stvari, praktično sa njihovom uzemnom sudbinom. Ovo je figurativno dao on deo svojih godina, u stvari, to se dešava negde na tom kosmičkom planu kolektivne svesti, to reprogramiranje. Ali nije morao da plati životom, mislim, u tom momentu. Da nije bilo molitve, on bi vjerojatno tu i završio. Tako to je jedan ovako vrlo, vrlo fin ilustrativni primjer. Te primjer imamo i u hrišćanstvu. Da su se svetitelji molili ili za sebe ili za nekog učenika da ne dođe taj čas. E sad, sudbina zvezde, astrologija i mogućnost da se odloži. To je važno. Sloboda volje. Je tu slobodna volja, da, to sam tada pitan. Molitvom. Molitvom, da. Molitvom. To je najveća sloboda. To je najvažnije. Reprogramiranje molitvom. I to se može produžiti onda. Tako. Zna negde i svetitelji su znali kad će da umro. Nekima se nije umiralo jer trebalo još nešto da urade, smatrali su oni. Ali velika molitva ili njihovog duhovnika ili njih samih je učinila da su mogli dalje. Ali kad govorimo o vizijama, ipak valja uvek definisati stvari. Pazite, vizije u svim enciklopedijama se definišu kao normalan, patološki i parapsihološki fenomen. To je dosta važno reći. Mi sad tu malo dodirujemo, naravno, parapsihologiju nije bilo reći, ali dosta je to.